Šok u eliti. Istina o odnosu Anđele i Stefana konačno otkrivena, Gastoz u neverici. Pozdrav dragi pratioci. Sinoćna emisija Pretres nedelje donela je neočekivane obrte u Eliti 8. Glavna tema bila je Anđela Đuričić i njen odnos sa Stefanom Karićem, a spekulacije o njihovoj mogućoj bliskosti potresle su celu kuću. Da li su bili intimni i kako je Gastoz reagovao na ove tvrdnje? Ostanite sa nama jer vas čekaju svi detalji i nove informacije koje su šokirale takmičare. Tokom emisije, voditelj Milan Milošević pokrenuo je temu o navodnoj bliskosti između Anđele i Stefana Karića. Pitanje koje je svima zaparalo uši glasilo je: da li ste Anđela i ti bili intimni? Stefan je odmah reagovao i izjavio: nikad u životu. Nisam to nikad rekao na taj način. Anđela je pokušala da smiri situaciju, ali su takmičari komentarisali da njeno ponašanje često izaziva nesporazume. Bila sam samo iznervirana zbog situacije sa Ketom, Gastoz ne bi ni sumnjao da mu ja nisam skrenula pažnju, objasnila je Anđela. Ovo je klasičan primjer kako emocije i nesporazumi mogu da zakomplikuju odnose. Da li je sve ovo samo takmičarska strategija ili realna tenzija? Pišite u komentarima. Gastoz se tokom emisije ponašao smireno, ali je jasno izrazio nelagodnost zbog celokupne situacije. Meni nije jasno zašto Anđela priča da ja sumnjam zbog Stefana. To su samo njene reči, ne moje, izjavio je. Iako su mnogi očekivali oštriju reakciju, Gastoz je rekao da ceni Anđelu, ali mu smetaju njene aluzije. Ja bih iznosio mišljenje za crnim stolom, ali ovo sad deluje kao da mi neko puni glavu, rekao je Nenad, naglašavajući da želi da ostane korektan. Gastoz pokazuje smirenost, ali pitanje je koliko dugo može da izdrži ovakvu situaciju bez eksplozije. Šta vi mislite, da li će i dalje uspevati da drži kontrolu? Svi su ostali zatečeni kada je voditelj pomenuo zajedničko pojavljivanje Anđele i Stefana na rođendanu Filipa Cara. Iako su oboje negirali bilo kakvu bliskost, takmičari nisu delovali ubeđeno. Rođendan je bio posle Zadruge 5, a Anđela je upoznala i moju devojku. Nas troje smo išli na ručak, ništa više od toga, izjavio je Stefan. Anđela je dodala da je poznanstvo sa Stefanovom devojkom bilo sasvim slučajno. Meni je jasno da ljudi žele da vide više nego što zaista postoji, rekla je, dodajući da se ne slaže sa Stefanovim mišljenjem o određenim situacijama. Da li je ovo bila samo nespretna situacija ili postoji nešto više? Spekulacije rastu, a takmičari ne prestaju sa komentarisanjem. Šta vi mislite o ovoj priči? Da li verujete da između Anđele i Stefana postoji nešto više, ili su sve ovo samo lažne insinuacije? Pišite nam vaše mišljenje u komentarima ispod. Osvrnut ćemo se i na gostovanje Gastozove sestre te malo prokomentarisati njenu izjavu što se tiče odnosa Gastoa i Anđele. Gastozova sestra Tatjana Sinđelić našla se u žiži javnosti nakon što je u emisiji Hype televizije iznela svoje mišljenje o Gastozovoj vezi sa Anđelom Đuričić. Njene reči izazvale su veliku pažnju, a mi ćemo se osvrnuti na njenu reakciju i šta ona zapravo misli o ovom kontroverznom odnosu. Tatjana je u sinoćnjoj emisiji jasno istakla da ne veruje u zaljubljenost između Gastoza i Anđele, njen stav je bio prilično kategoričan. Kada je on u pitanju, kada ga ona napada, moj batička to može da izdrži. Sve za ljubav. Daleko smo od ljubavi. Ali znaš, šta si tražio, to si i dobio. On je takvog karaktera. Divan i romantičan. Previše je pažljiv u svakoj vezi. Ovo što sada pričamo, to svi znaju. Zaista je poseban, predan i daje sebe maksimalno. Mi svi očekujemo da je zaslužio za uzvrat bar deo toga, ako ne i više. Svidja mi se kako se ponaša u vezama. Tatjanine reči pokazuju da nije sigurna u dubinu osjećanja između Gastoza i Anđele, ali da je njen brat, prema njoj, posvećen i uporan u svakom odnosu. Oklevanje prema zaljubljenosti. Također, Tatjana je izrazila sumnju kada je reč o zaljubljenosti, rekavši: nisu mi se svidjele ranije neke stvari od strane nekih bivših njegovih, ali tebi, brate, ako je lepo, meni je još lepše. Ti kući trpiš, trpi, ja sam tu, uz tebe.
Podržavam te maksimalno. Ako je tebi lepo da te sada polijem vodom, podržat će te svi oko nas. Mnogo se meni olako umata reč zaljubljenost. Ne bih ja to nazivala zaljubljenošću. Ovo ukazuje da ona smatra da je reč zaljubljenost možda preozbiljno shvaćena ili nedovoljno ispitivana u njihovom odnosu. Šta vi mislite o Tatjaninim rečima? Da li zaista smatrate da odnos Gastoza i Anđele nije zasnovan na pravim emocijama ili je njihova zaljubljenost dublja nego što se čini? Lajkujte ovaj video, podelite ga sa prijateljima i zapratite naš kanal za još vesti i analiza iz Elite 8. Vaša podrška nam znači i vidimo se u sljedećem videu. Da li će Anđela i Gastoz opstati? Da li je njihova ljubav zaista jaka i trajna ili je sve samo prolazna iskra? To je pitanje koje mnogi postavljaju nakon Tatjaninih izjava o njihovom odnosu. Ljubav pod znakom pitanja. Tatjanine reči otvorile su mnoga pitanja o tome koliko je njihova veza zasnovana na pravim emocijama. Ona veruje da Gastoz nije čovek koji se lako predaje u vezama i da je veoma posvećen, ali istovremeno ističe da ne veruje u zaljubljenost između njih. Mnogo se meni olako umata reč zaljubljenost. Ne bih ja to nazivala zaljubljenošću, kaže Tatjana, što navodi na razmišljanje o dubini i trajnosti njihovog odnosa. Iako je njihova veza pod lupom javnosti i kontroverznim raspravama, samo vrijeme će pokazati da li će Gastoz i Anđela uspjeti da održe svoju ljubavnu vezu. Zašto? Zato što je ljubav u realitiju uvek podložna promjenama i nesigurnostima. Možda je njihova veza jača nego što izgleda, ali i dalje je pod znakom pitanja koliko će izdržati izvan svetla kamera. Šta vi mislite? Mislite li da će Anđela i Gastoz opstati kao par ili će njihova veza izgubiti na snazi? Da li mislite da je njihova ljubav zaista jaka ili se sve svodi na privremene emocije? Lajkujte ovaj video, podelite ga sa prijateljima i zapratite naš kanal za još vesti i analize iz Elite 8. Vaše mišljenje nam je važno. Vidimo se u sljedećem videu.